Pozdrav ljudi, danas imam nešto novo da vam pokažem na čemu sam radio, mislim, pa jedno mjesec dana možda, zato što nekako mi išlo uz moj kanal i to sam hteo da smislim kao neki merch koji ću da prodajem ljudima koji hoće da podrže moj rad, a s druge strane mislim da je i super poklon, tako da ću poklanjam nekim ljudima koji me već podržavaju. Hajde da vam pokažem o čemu je reč. Radi se o Moto leksikonu, koji naravno se zove Moto dnevnik. I stigo mi je danas uzorak, još neke stvari treba popravim, ali čisto me zanima vaše mišljenje. Ovde početna strana slatko, lijepo izgleda, možda se svidi i muškoj i ženskoj populaciji, ja mislim. Pozadi piše Moto dnevnik, moj život na 2 točka, ako neko izgubi nek nađe. Da vam pokažem šta ima unutra, šta je neki plan, znači bukvalno kao leksikon, gdje ćete pišete kad ste seli na motor, koji ste vozili motor, koja je uspomena, slika njegova, drugi motor, treći motor, četvrti, peti, mislim da je to dovoljno. Posle prelazimo na moto avanture, za sve avanture koje planirate da vozite. Ima sad tu nekoliko stranica za kačenje slika, kad je dato, mesto gdje ste išli, servis, oprema, moto susreti, događaj, svašta nešto ima ovde. Pa onda posle ima dosta stranica gde možete pišete svakodnevne neke beleške vezano za motore. I fast forward na kraju ima, mislim, jedan deo gde možete kačiti slike, neke omiljene sa neke destinacije. I na kraju ima poruka zahvalnosti ili zahvalnice. Kako vam se sviđa ovo? Meni se baš sviđa.